Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Alo, servus tok. Ja došao sam ovdje, ovaj park, došao sam pročitati moj ljubimac, ovo pišta je. Ovo moj Rottweiler. Šta te da kažem, ja ovdje upoznao sam jedan čovjek, jako dobar je. Zove se Erne. I rekao je dođi u ovaj Buzi park, jako dobar je. Ja došao sam tu i on tako pokazao mi je sve i svašta, tako fino družili smo. Nismo imali nešto para, pa onda kupili smo jednu lizalicu zajedno lizali smo. Tako lizali. Rekao je da ima neki firmu tamo gore u Peštu. Kaže, zove se Buzi vođi. Ne poznajem šta je to, ali rekao ako hoću da radim, da se javim. Tako da, šta te još da kažem vam, ovdje dođite i osjećate se jako lijepo. Dođite u ovaj park, tako lijepo osjećate se ko pravi žena. Sad jasno mi je zašto ga zovu Buzi park. Dođite, provedite se najbolje što možete. Dođite sa drugom, ako ste muški. I nešto rekao mi je za ovaj Buzi vođi firmu. Rekao je da dođi tamo, radit ćeš. Ja rekao šta radit ću? Kaže dođi, vidjet ćeš, jako je prijatno, prijat će ti. Ja rekao dobro, hvala ti. I onda je on rekao da kazao je, ali ja ne poznajem što on meni teo reći. Možda da ja ispostavim, makar sam i veći, ali to Buzi vođite meni nešto neštima. Ali no, vidjet ćemo. I to je to sve što htio da kažem vam. A gdje je pišta? Pogledaj mi pišta. Pišta, di si? Evo pišta, vratio je. Otišao je da pokida neki tamo Doberman. Ali dobro je. Vratio se živ i zdrav.